Dragi moji, evo me, malo sam se zbunila, početak snimanja mog prvog vloga, krećemo na jedno divno putovanje, još uvek neću reći gde, nego samo hoću da vam se javim pre polaska na put i vidjet ćemo se u nastavku kad budem snimala ili slikala sve ostalo tokom tog divnog putovanja. I evo nastavljamo putovanje, nalazimo se sad već u jednoj drugoj državi, pravimo pauzu pored nekih divnih malih veštačkih vodopada. Put je fantastičan, što da vam kažem, još uvijek je u toku i samo smo ovdje sam stala da popijem kafu, da napravim kratku pauzu i nastavljam dalje. Mislim da ću vrlo brzo stići na odredište, tako da se samo javljam da čujete ovaj prelep zvuk i da evo, da vam snimim ako može šta se vidi, ne znam koliko me čujete, ali možete da vidite koliko je sve to lepo. Vidimo se u narednom nastavku. I evo nastavljamo snimanje, stigli smo na odredište. Mrak je davno kao ovde. Mislim da me čujete dobro, pošto ne mogu da otvorim kameru sad. I osjećaj je fantastičan. Napolju je nekih 25 stepeni, a voda je, čini mi se, 35. Bukvalno. To je samo delić, jer sam stigla i umrla sam, ali mi je teško da cijelu noć provedem ovde. Javit ću vas naravno prvom prilikom kad nastavim dalje vlog, jer je ovo bilo samo javljanje da smo stigli na odredište i mislim da se čujem dovoljno, ako se ja ne čujem i ne moram, dovoljno što čujete šum mora. Ćao, evo me na prvo jutro na terasu moje hotelske sobe. Malo sam okasnila sa stenjem, u stvari ustala sam, htjela sam da slikam zalazak sunca, sanjala sve vidite. Izlazak sunca, već nećem bio još mrak. Vratila sam se u krevet, naspavala i kad sam ustala sunce već odavno bilo visoko na nebu, a sad je malo iz oblaka, ali to mi ne smeta da krenem u savršen dan. Uživam prosto i nastavit ću da se javim i vidimo šta se sve ovdje dešava u ovom za meni prvi put nepoznatom mestu, predivno. I pošto sam još uvijek pod impresijama velikim, to bi bilo to za prvo jutarnje javljanje. Mislim, vjerovatno jedino jutarnje javljanje. Volim se puno na doručak, na plažu. I evo vam jedna snimka s plaže. Fino sam se okupala prvi put. I ja još ne mogu dođem sebi da navestim kameru i da vam kažem koliko se fantastično osjeća. Ima dosta ljudi i uopće nije važno. Evo vidite more za mene kako je, vetar duva, ništa strašno, temperatura je odlična, voda je još toplija, tako da uživam. Čujemo se kasno. I nastavljamo dalje sa snimanjem prošle 6 sati pada veče. Ja sa plaže jesam se pomerila na kratko i vratila se. Skoro cijelo dan, pokušat ću da prebacim samo na prednju kameru, ne može. Malo mi je sunce danas reknulo više, pa sam odlučila da se malo ranije izađem i da nastavim sa snimanjem ovog fenomenalnog za mene videa, jer živim svoj san, jedan od svojih snova. Ne znam koliko me čujete. Znači,
Zašto snimam ovo i ovako parcijalno, prosto spojit ću se u jedan video, zato što snimam, zato što živim jedan od svojih snova, znači jedan davno, da kažem, sanjanje stana, otvorenih očiju. Čujemo se. I ovo je bio video sa kratkim klipovima sa mog, da kažem, kratkog letovanja. Šta je poenta? Poenta nije koliko traje letovanje, poenta je da sam ja ostvarila svoj san, to jest odvojila se u par dana potpuno sama, izolovala se od svih ljudi, od svih negativnih situacija, od svih negativnih stvari koje su se dešavale oko mene. Našla se na predivnom mestu u pravo vreme. Tu idi, kaže se da se zapravim ljudima, ne sama. Da bi osvestila mnoge stvari. I zašto kažem san? Zato što prosto letovanje na ovakvom mestu gde sam ja bila i negde letovanje sama sa sobom je bila davnašnje želje, negde sam stvarno osvestila mnoge stvari. I gledajte da koliko god možete izdvojite, nađite ta 2 dana u godini, da se odvojite od svih, da rezimirate gde ste, šta ste, stavite na papir i vidjet ćete kako neke odluke za koje ste mislili da su teške, u stvari nisu ni odluke, nego vam rešenja dolaze sama. Volim vas puno i do novog videa. Ljubim vas.